I kako smo mi u radioteleviziji Bela, mi veliki prijatelji sa klubom malog fudbala Kalča, jednostavno smo morali da se nekako posvetimo sutrašnjoj utakmici i da apelujemo na sve Nišlije da bi morali sutra ovaj klub malog fudbala svakako da podrže, jer je pred njima jedna važna utakmica i da li mi koji ne znamo toliko o fudbalu prepoznajemo da je važna. U goste smo pozvali Vladana Miladinovića, ali znate ga svi kao Koska, da nam malo objasni da li je ekipa spremna i zašto je sutra toliko bitna ova utakmica. Dobro jutro. Ne samo da nas pratite izuzetno, nego ste nam i... Idemo zajedno na pripreme utakmice. Oblačić da nam je na našem rukavu vaš. Znači, vi ste i naši medijski sponzori, tako da je mene izuzetno zadovoljstvo opet da budem kod tebe u jutarnjem programu i da najavim sutra jednu veoma i veoma, veoma važnu utakmicu za naš klub. Naime, mi smo trenutno u zoni ispadanja i igramo utakmicu sa Vranjem, koja je takođe u istoj situaciji. I potrebna nam je velika podrška Nišlija da bi napravili uspeh, odnosno da bi pobedili i tako izbegli opasnu zonu, a onda krenuli možda i na play-off za prvaka države. Međutim, sad, iz ove perspektive, 4 kola pred kraj, nama je samo opstanak u mislima. Situacija je izuzetno teška, kako u igračkom kadru, tako i u finansijama. I treba će mnogo borbenosti i mnogo pomoći. Prošli put pričali su tvoji kolege Mladen i Tonić kako je to bila jedna izuzetna utakmica pre 2 nedelje u Zrenjaninu, jedna od najlepše viđenih u zadnjih 10 godina. I tu smo poginuli na terenu, ali su nam sa publika bila izuzetna na tribinama i pomogla nam je da se izvadimo iz mrtvih i od 2-3 dođemo do 5-3 i približimo se tom opstanku. To nam treba i sutra. Ulaz je besplatan, 21 sat hala Čair. Biće to pravi jedan spektakl. Ja molim, preklinjem publiku iz Niša da dođe sutra. I ja znam da svi u Nišu vole mali fudbal, da je to najigraniji sport i najrašireniji sport u ovom gradu, tako da mislim da nam stvarno sad treba pomoći. A koliko će biti teško? Ja vidim da su oni na tabeli 7, mi smo 8. Šta tu mi možemo da ponudimo, a da ih iznenadimo? Pa, je li imamo šta da ponudimo? Mi sutra ne možemo da ih iznenadimo, jer oni znaju da ih ovde čeka pakao, da publika neće da im dozvoli da se šetaju po terenu, da mi nećemo da im dozvolimo da se šetaju po terenu. Mi smo ih dobili u Vranju, u jednoj takođe teškoj utakmici, dobili smo ih 3-2. Mladi Nikola Micić im je tad, tako reći, sam zadao smrtonosni udarac, 2-3 gola s njegova. I bilo je to dobro. Međutim, u zimu su iz našeg kluba otišlo je 5-6 igrača. Mi imamo sad jedan igrački kadar koji je izuzetan, ali su nam sad svi momci koji vole klub. Mi smo zaista porodica. Evo, Pavle Pavlović, koga i vi znate sa naših susreta, golman, njega je pola lige tražilo, on je među 3 golmana u zemlji, ali on došao, eto, bez dinara. Došao je zato što smo porodica, zato što idemo svuda zajedno, zato što se non-stop družimo, slave, svadbe, sahrane. Svuda smo zajedno i sad su samo takvi momci i oni će da Vranju daju nešto što, eto, to može da ih iznenadi jedan takav pristup igri kao da ćemo svi da poginemo jedni za druge. Mnogo puta smo rekli, ubistvo, poginemo, bit će oštro sutra sigurno. Ja hoću da vas pitam, kakvi su nam igrači? Je li imamo povređenih, nemamo, smo svi zdravi, spremni, sada svi spavaju, da se naspavaju do sutra u 9. Neki rade. Neki imaju obaveze. Neki rade, neki imaju obaveze. Pa, nažalost, nije situacija toliko sjajna. Mi imamo odlične igrače. Imamo Marka Radovanovića, mladog iz Smederevske Palanke, koji je na pragu reprezentacije, tražio ga ekonomac. Imamo Čavku Ilića, najbržeg igrača u ligi. Imamo izuzetne potencijal kod Nikole Micića, Nikole Stankovića, Riberija. Izuzetno su to momci, ali ih ima malo. Znači, već sam Pavla Pavlovića naveo kao jedan dobar primer. E sad, ovi stari igrači, kao što je dr. Zlatković Fasulas i Joca Antović, oni vuku neke povrede primicača. To su povrede starijih igrača. Tako da tu imamo neke male probleme i sa Nikolom Micićem zglob, ali ćemo to sutra svi to da previjemo i
niko neće, kad se ko izdrži pričat će. Naravno, ko preživi pričat će. Tako da mi imamo jednu sad stvarno lepu priču i vi ćete iz Belamija da budete oduševljeni kako su to momci jedni za drugi ginu. Ima ih 7-8, ali su pravi momci i ne bi ih dao ni za šta na svetu. To je ta ljubav. Hoću da vas pitam, bio je taj težak poraz u prošlom kolu u Smederevu. Da li ste uspeli da se oporavite od toga ili još vučete negde to sećanje? Nas je podigla utakmica sa Zrenjaninom, a utakmica u Smederevu je bila prilika da pokažemo Srbiji da mi znamo fudbal dosta dobro da igramo. I mi smo to pokazali. Smederevo je drugo u ligi. Oni su imali problema sa nama, znači celo prvo polovreme 0-0, 4 puta sami na golmana. Naši igrači, njihovi ništa, jednu stativu. U drugom poluvremenu također prazan gol promašimo i onda su oni dali našom greškom prvi gol i pobedali 3-1. Ali ta utakmica se nas je još ojačala. Smo videli da možemo protiv ovih ekipa iz vrha i da sa njima možemo. I mislim da ništa loše nije donalo, osim poraza, naravno. Ta utakmica nam je donala dosta, dosta toga dobro. Tako da, jedino sa čim se mi borimo i kuburimo, to je problem svih. To su ti materijalni troškovi, odnosno teška materijalna situacija, gde evo mi smo pred suspenzijom od Fudbalskog saveza Srbije, jer nismo platili sudije. Jel postoji neki način da se domognete nekog novca? Pa evo kako. Ja ustanem i onda odem sa mojim drugom Mićom Živkovićem iz katastra i počnemo da kukamo i da molimo ljude dobre volje. Odemo, sedemo kod Marte u biser, zovemo telefonom. Pa ona čuje, pa ajde, ja ću da vam pomognem. Pa onda odemo kod grada, to je naša vesta. Pa čuje jedan čovjek iz Austrije, Čika Misa. Evo, ja ću da vam pomognem. Pa evo sad Pava Žmara se javio, kafana, restoran Žmara iz Brzo Broda. I ona mi je, evo, ja ću da pomognem. Čuju ljudi, ali to je nešto ipak nedovoljno. Tu su i Ninoslav Milenković i Šoki, doktor Šoki. I onda na kraju dođu Nikola Camović i general Momar Stojanović iz vade pare iz džepa i mi počnemo prvenstvo. Znači, mi ne bi drugi deo prvenstva mogli da počnemo. Jer ako niste znali, u Nišu je sada revizija. Prvo mora revizor da vam overi završeni račun. Revizora jurimo kao, da ne pričam, izbori, predizborna tišina. I nekako, evo, tog revizora sam uhvatio pre 2 meseca, ali sam ga izgledao samo za rep uhvatio i pobegao mi. Još ne mogu da ga nađem. I onda nismo još od grada to malo što treba da dobijemo, 207.000 godišnje, 50.000 dinara na tromesečnom nivou. I onda uzmemo ti 50.000, platimo put do Bečeja, još dodamo 10.000 iz džepa, a to je samo jedna utakmica u Bečeju. Ali ne postoje velika preduzeća i firme koje su rade da pomognu? Velika preduzeća trenutno u Srbiji nemaju sredstva za to ili neko ne prepoznaje potrebu ili vodeći kadrovi ne prepoznaju potrebu. Nemoguće da neka velika, pa dobro, ne imamo baš fabrike, ali neka preduzeća. Ili ovo poziv svima koji bi voljeli da... Naravno, veliki jedan poziv svima. Nama jedno 100.000 dinara treba mesečno. Za sve, da funkcioniše sve. Osim ne oprema, ali tu te hranarine igračima, ljudi dolaze sa strane, mora negde da se smeste, mora negde da jedu. Nisu svi iz Niša. Drugo, imamo ljude iz Malošišta, iz Niške banje, iz Jelašnica, Alena Kocića, divnog momka, ali on mora da dođe do Niša, tako? Njega to košta. Košta njega. Zašto njega da košta? Zašto čovjek da pere opremu od svojih para? Znači, te bukvalno minimalne troškove od 100.000 dinara mesečno treba da zatvorimo. To je za svaku dobru firmu u Srbiji i u Nišu, smešno. Ali nekako svi se uvukli, imaju dobrih ljudi. A šta nudite vi za uzvrat, osim toga da nas stavite na rame i da se ispišete sve sa reklamom? Pa nije samo da se ispišemo, idemo mi do Beče. Šta oni imaju za uzvrat? Eto, jednostavno hoću da došapnem svima onima koji bi da vam pomogli. Znači, mi idemo, igramo po celoj Srbiji, igramo i u inostranstvo odemo, igramo humanitarne utakmice. Malo humanih ljudi će i tu da se vide. Znači, kroz medije dajemo intervjue, vide to, pa onda ih primete neki ljudi. Naprimjer, eto, taj restoran Naše mjesto, to je drugar naš, ništa ne, ja ga ne reklamiram sad, taj grade. I onda ljudi vide i dođu kod njega u kafanu. I sada je kafana mnogo, njegov restoran je mnogo puniji nego ranije. Ipak ima nešto. Mnogo se šetate. Šetate se strašno. I se stvarno strašno šetate. Hoću da vas pitam za kraj ovog našeg razgovora. Kako vama izgleda budućnost futsala u Nišu? Da li uopšte možemo da pričamo o nekoj
daljoj budućnosti ili gledamo samo do sutra, preko sutra, ako pričamo u Nišu? Čim prođe predizborna tišina... Da se vidimo 17. Znači, to sve zavisi, nažalost, od politike i nažalost od toga ko će od ponedeljka da vodi sport u gradu. Jer mi smo imali... Pa to se neće menjati s obzirom da pakujemo Republičku skupštinu. Je tebi sve izvesno, ništa se ne zna. Znači, ja ne bih ništa tvrdio napred. Naš narod srpski je čudan. I vidjet ćemo to od ponedeljka. Mi smo imali ljude koji su znali da poštuju mali fudbal. Znali su to da igra svaki drugi čovjek u Nišu. Pogledaj sad samo vaši novinari. Svi novinari koji igraju ovo, igraju za 16, za RTS, ove poginule novinare. Svi su tu političari, novinari. Znači da se svi bave makar sat vremena nedeljno tim sportom. Iako je taj sport toliko popularan, a u Nišu je i tri puta popularniji, onda valjda imamo perspektivu. Ako dođu ljudi koji se to razumeju, a ne da kažu, znate šta, imate tri prvoligaša, a vi, to je mnogo i smanjit će vam sredstvo. Umesto da bude, a Beograd nema prvoligaša. Umesto da bude, evo, Beograd na vodi, Niš niz vodu, znači umesto da i mi sad tako udarimo, bar kroz taj sport, neku kontru Beogradu, pa da imamo prvaka, da se skupimo svi koji su po celoj Srbiji, a onda oni dođu i kažu, skupili se ispred zgrade pa igraju fudbal, mi li ćemo da im plaćemo to. Mislim, a naši igrači igraju 6 puta nedeljno treniraju, imaju utakmicu, zaista su predani i mnogo rade. Samo to treba neko da vidi. Treba da dođu ti ljudi iz komisije za dodelu sredstava, da dođu u halu Čajer svaki dan, da vide koliko ima tu krvi i znoja, da dođu u subotu, sutra uveče u 21, da vide da su to ozbiljne ekipe, da je sve to ozbiljno, da sudije na jednom internacionalnom nivou i onda da shvate da i mi nešto vredimo. Ne kažem ja Železničar, Radnički, sve su to klubovi koji moraju da budu isti. I nesrećni Mašinac koji je dobio 0 dinara. To je priča posebna. To je tek cirkus. To se zove cirkus, to se ne zove priča. Ali, eto, to sve se to dešava. Ne ja, kažem, i prošli put sam rekao Mladenu da otimamo deteta tablu 5 godina, piši, briši, pa da nosim i da crtam momcima šta treba da igraju. Znači... Jeste im vi to lepo nacrtali da mi se sutra pojavimo tamo u 9 ili niste crtali? Ja crtam kao, ne znam ni čičaglišu da nacrtam. Ali dobro, mi imamo sistem. Evo, verujte, proverite nas od ove godine. Dajte nam malo više sredstava, mnogo više sredstava. Mi imamo doktora Curistića, fenomenalnog doktora. Mi imamo trenere. Tu smo Joca i ja, mi imamo tim menadžera Fasulasa. Mi znamo da napravimo prvaka. Znači, mi smo godinama trajemo i otprilike imamo sistem kao Partizan u košarci. Ali nemamo para, također kao Partizan u košarci. Znači, eto, vidjet ćemo. Znači, apelujem na Nišlije da dođu sutra i da od ponedjeljka malo više kažu i mi doktori štrajkujemo sad, pa ajde malo da štrajkujemo i za sport. Onda će biti štrajk na svim stranama. Hvala vam puno što ste bili ovog jutra naš gost. Ja pozivam Nišlije i ovom prilikom da se sutra u što većem broju pojavimo u 21 sat u hali Čajera našim momcima iz Kalči. I tekako potrebno da se pojavimo u što većem broju. Radio televizija će po prirodi stvari biti tamo, nekako smo uvek uz vas, ali je potrebno da mnogo Nišlija bude sutra u hali pa da pokušamo tom galamom da pomognemo i da budemo igrač više. Bar 5-6 vaših novinara na svakoj utakmici, ne samo sa tribina, pomažu, pa sigurno su jedni od naših najvatrenijih navijača. Hvala vam za sve. Ima tu i novinarki. Vatrenih navijačica. Ima. Hvala vam. Puno sreće sutra. Otpratit ćemo šta se sve dešava i tu smo da pomognemo kada treba zajedno da tražimo pare. Naravno. Jel da? U nastavku našeg jutarnjeg programa gledamo vremensku prognozu. Meteorolozi kažu danas će se temperatura popeti do nekih +16. Jutro je bilo hladno, ali će dan biti sunčan i topao.